Dobrodošli u novi recept hleb bez glutena. Univerzalni miks za hlebove i peciva. Pirinčano brašno, brašno od prosa, krompirov skrob, kukuruzni skrob i brašno od guar pasulja. Pakovanje je od kilogram, meni je ostalo 500 grama i to ću sad da potrošim. Ostalo što je potrebno je ulje, so, kvasac i voda. Od kockice kvasca uzmemo 1/4 i ubacimo u jednu šoljicu sa mlakom vodom u koju ste dodali malo šećera. I to sve lepo promešamo i razbijemo kvasac. Ostavimo da stoji 15 minuta. U jednu činiju usipam brašno, svih ovih 500 grama što je ostalo. Dodajem so, jednu malu punu kašičicu. Promešamo. Dodajemo kvasac kada uskisne. Spreman je kada primetite da je narastao i da se na površini stvorila gusta penasta struktura. Zatim dodajem ulje, to radim po osjećaju, po potrebi dodajem još. I mešanje uz dolivanje vode. Mešamo dok se ne sjedini sve sa uljem i vodom. Onda umesimo to dobro i rukama. Ovo testo se malo i razdvaja i lepljivo je, ali moguće je savladati ga. Možete ga i ostaviti da odstoji neko vreme. Evo i da vidite koliko je utrošeno vode. Ova jedna šolja od 2 deci. Ulje je bilo skoro puno, potrošila sam nešto malo. Može da se vidi, rekla bih, jedna mala šoljica kafe. U jedan pleh stavila sam pek papir. Sada može da se oblikuje hleb. Oblikujte ga po želji. Zatim nožem napravim linije brazdice. Malo pokvasim vodom. Zatim posipam susam. I spreman je za rernu, prethodno zagrejanu. Stavljam prvih pola sata na 150 stepeni i postepeno pojačavam do 200. Zavisi kakva je rerna, može da bude gotovo za 45 minuta do sat vremena. Ocenite sami kad je dovoljno pečeno. Možete ga blago pokvasiti, isprskati rukama i pokriti krpom dok je vruć da omekša kora.
I to je to, može biti krckav, a iznutra fino mekan. Idealan je da se umače u bilo šta što volite. Prijatno!